Znači, oni koji daju više mleka, njihovo potomstvo ostaje u prihodu. Ono što je, one koji daju manje, njihovo potomstvo ide za prodaju. Tako da, ako nema upotrebnu vrednost, teško je da se sačuva. A šta sve proizvodite od magarećeg mleka? Samo mleko. Samo mleko i sapun rade. Sneška ljudi koji kupuju preventivno, znači ima ljudi koji kupuju recimo kad deci imaju bronhitis, a taj magareći kašalj tako zvani, znači najviše zbog toga uzimaju. Jačanje imuniteta. Dobro, i kako onda uzima kao sirup? Pa uzimaju po zavisnosti od starosti deteta, od 100 do 250 ml dnevno. Ne kuva se mleko. Zamrzne se i onda iznesu iz zamrzivača i kad bude mleko na sobnoj temperaturi, onda se popiju. Proljeće na moje rame sljeće, Đurđevak zeleni. Osnovna škola Dimitrije Todorović Kaplar jedna je od 10 škola u Srbiji u kojoj se sprovodi program interkulturalnog učenja i nastave. Ovde je pripremljen i realizuje se projekat Čuvari tradicije, kulture, zdravlja i sreće, u kome učestvuju deca srpske i romske nacionalnosti. Deo projekta realizovan je u Planinarskom domu Senokos na Staroj planini u opštini Dimitrovgrad. Na mališane najveći utisak ostavio je susret sa autohtonim životinjama. Radili smo vežbe, igrali smo kolo, naravno, išli smo da planinarimo, išli smo u posetu magarcima i konjima. Magarci, sviranje, volim to. Svirao si, čujemo. Šta si svirao? Frul. I? Bilo. I znao neko da igra? Zna, svi. Svirao sam, svi znaju da igraju. Posebno mi se dopalo to što smo se igrali s lutkama, a naravno dopalo mi se to što smo bili da vidimo konje, magarce i da gledamo kucu i velike kuce. Ja bih preporučio mom bratu da ide na Staroj planini, pošto je tamo mnogo lepo i lepo smo se proveli. Šta je na tebe ostavilo najveći utisak? Kad smo šetali, tamo kad smo išli kod konje. Stvarno je bilo prelepo. I? Hoćeš da preporučiš svojim vršnjacima, svojim drugarima da posete Staru planinu? Svima preporučujem zato što je tamo zaista prelepo. Lepo smo se slagali. Meni je najlepše bilo kad smo se šetali i vidjeli smo magarce i konji. Ne obazirući se na boju, jezik ili veru, deca su se divno družila, a roditelji stekli poverenje u nastavnike i školu, kažu učitelji. Deca kažu da su prezadovoljna, ja isto tvrdim da smo prezadovoljni, da su se deca jako lepo organizovala, družila bez obzira na nacionalnost, boju, veru i tako dalje, a poseban efekat se odrazio na roditelje romske nacionalnosti, gde su deca prenela utiske, tako da su roditelji stekli poverenje što u nastavnike, voditelje projekta, što u samu decu, da nije bitna boja, da nije bitna nacionalnost, nego druženje i poštovanje. U daljem toku projekta očekuju nas različite aktivnosti. Pre svega, to će biti radionice učenika gde će biti pokazano vez, pletenje, lutkarstvo. Dakle, ti naši učenici koji su bili tamo, oni su promoteri toga i pokazat će nam na časovima slobodnih aktivnosti, onda u lutkarskoj sekciji kako se to radi. Tamo nije bilo ni boje, ni rase, nisu bitne bile ni godine. Tamo smo imali druženja, osjećali smo se poletno, udisali svež vazduh, imali smo utisak da smo dodirnuli nebo. Bez savremenih tehničkih pomagala, upućeni jedni na druge, učenici su pokazali da vole da budu zajedno. To je jedan od koraka ka razbijanju predrasuda kod roditelja, naglašava koordinatorka projekta Snežana Đurić.
želeći da u stvari podržimo taj suživot sve dece, svih kategorija, svih uzrasta, svih različitosti, mi smo se dogovorili da radimo upravo ovakav projekat gde će deca biti stalno obučene jedne na druge. Namerno smo birali i to studijsko putovanje i namerno smo birali tamo negde gde nema mreža. Prosto smo želi da vidimo kako će se deca tada osjećati i kako družiti. A šta smo hteli da rešimo kao problem? Dakle, imamo problem nepohađanja nastave koje nije problem dece, nego roditelja. Imamo problem nepoverenja roditelja, da kažem da se jedna grupacija ne osjeća nekako svojim i unutar same škole, pa se onda i odvoje unutar same škole pojedinačno. Mi smo hteli u stvari da pokažemo da nema razloga za to, da deca vole da se druže zajedno, da budu zajedno, da zajedno mogu da uče. To vršnjačko učenje i to druženje, to je nešto što je neprocenjivo. I znamo na kraju ovoga, a već smo sada videli, da će roditelji, sada su nam postavljene neke uslove, ako nam pođe Marija Simić, mogu deca da pođu, a mi sada već znamo da to više neće biti. I to onda želimo da prenesemo svim ostalim i da kad idu deca na ekskurzije dobiju lepo saglasnost i putuju sa svojim drugarima i uživaju. Ovo je jedan u nizu programa koji realizujemo sa Ekumenskom humanitarnom organizacijom, postičući decu da se druže i uživaju u čarima Stare planine, kazao je direktor Milan Đorđević. Ja sam izuzetno zadovoljan, ovo je još jedan u nizu projekata koje već imamo u našoj saradnji sa Ekumenskom humanitarnom organizacijom. Inače, ovo je dobar deo projekta, eto vidjeli ste studijsko putovanje dece, deca su izuzetno zadovoljna. Ovaj projekat, inače cilj projekta je da podržava interkulturalnost, što je jako bitna stavka u obrazovanju. Poslednja kockica u mozaiku dešavanja vezanih za projekat Čuvari tradicije, kulture, zdravlja i sreće biće lutkarska predstava koju đaci Kaplara pripremaju za februar naredne godine. Da li znate šta se videlo? Jednom dečaku klaun se svidao. Da li znate šta su rekli oni? Rekli da smo mi feferoni. If you're scared, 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 say oh no. Oh no. If you're scared, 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 say oh no. Oh no. If you're scared, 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 say oh no, say oh no. If you're scared, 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 say oh no. Oh no. If you're sleepy, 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 take a